Za krivično delo u Srbiji najpre se ide u zatvor, dobija uslovna osuda, a na trećem mestu je novčana kazna. A onaj ko čini krivična dela u proseku ima 30 godina, nema posao i lošijeg je materijalnog stanja. Sa nama je Ivana Stevanović iz Instituta za kriminološke i sociološke istraživanja. Dobro jutro, hvala vam što ste naš gost. Kakve veze imaju godine sa činjenjem krivičnih dela? Dobo 31 do 45, odnosno do 30 godina, čini, pa mogli bismo reći, 70% svih osuđenih lica prema rezultatima ovog istraživanja. I ono što je važno ukazati jeste da je to podatak koji tačno odgovara i opštoj populaciji, jer je normalno da su ljudi u toj životnoj dobi aktivni, pa i, nažalost, kriminalno aktivni. Tako da jednostavno smatramo da ovo ne odskaču podaci. Normalno je da stari od 60 godina čine manje krivičnih dela zbog svoje, naravno, starosne dobi i uopšte sposobnosti da se bave kriminalitetom. Više od polovine učinilaca krivičnih dela ima srednju školu. To ćemo sada da vidimo. Na drugom mestu su oni koji imaju samo osnovnu školu. Naravno, najmanje onih sa visokim obrazovanjem. Imate li za to objašnjenje? Odgovor na ovo pitanje je zašto je to tako. Pa možda zato što su oni socijalno adaptirani. Međutim, ja bih pre svega želela da naglasim da kada smo radili ovo istraživanje, ono se nije odnosilo na sva krivična dela. I ono što će biti posebno interesantno jeste ovde podaci koji se odnose na više sudove, gde smo posmatrali četiri možda najteža krivična dela, koja se odnose na teško ubistvo, razbojništvo, silovanje, odnosno krivično delo zloupotrebe droga. I posebno interesantno da kod tih krivičnih dela se veoma retko pojavljaju visoko obrazovani ljudi. A kakve veze ima to što pomenuli ste i to u istraživanju, da visoko obrazovani, vidjet ćemo kasnije, i boljeg materijalnog stanja, imaju mogućnosti da više ulože praktično u svoju odbranu? To je takođe važan podatak. Vi ćete kada ukrstite ove podatke videti da oni po pravilu angažuju branioce. Znači, to nisu branioci po službenoj dužnosti, nego ljudi koji zaista su visoko rangirani u, naravno, situacijama kada se oni pojavljaju kao branioci, odnosno advokati koji zastupaju u ovim krivičnim predmetima. To, naravno, ima obrazloženja, jer neko koji ima ko je bolje situiran, da tako kažem, ima normalno i mnogo više mogućnosti da ulažu u svoju odbranu, za razliku od onih koji to nisu. Da li na ovaj način objašnjavamo i podatke koje ćemo videti na sledećem grafikonu, a to je zanimanje osuđenih, najviše među njima je nezaposlenih, potom radnika, zatim učenika, studenata, službenika, zemljoradnika. Pa kada smo posmatrali krivična dela i s obzirom pogotovo za krivična dela koji rade osnovni sud, osnovni sudovi, to su naravno krivična dela koje su zaprećena manjim kaznama za razliku od ovih koje sam vam već pomenula. Potpuno je logično kada vidite koje se krivičnim delima radi i zašto se nezaposleni pojavljaju. Znači, kada ljudi imaju struktuisani život, kada su uključeni u radne aktivnosti. Naravno, to ne važi za krivično delo razbojništva. Tu čak kod viših sudova, ali je potpuno jašnjiv podatak da ukoliko obezbedite radno angažovanje, dalo u privatnom ili u državnom sektoru ovih ljudi, smanjuje se prostor i mislim da je to potpuno i logično za vršenje krivičnih dela. I da vidimo kakva je situacija kod povrata. Više povratnika ima pred višim sudovima. Imamo li obrazloženje za to? Prvo, ja želim da kažem da ovi podaci o povratu su vam jedan od odgovora na pitanje uspešnosti kriminalne politike. I uvek kada se pred državu postavi pitanje koliko smo svi mi, ne samo sudovi, tužiloštvo, policija, već i ljudi koji se pre svega bave izvršenjem krivičnih sankcija, osnovni odgovor na pitanje koliko je jedna država uspešna jeste povrat. On vam daje te podatke. Zašto kod viših sudova? Pa potpuno logično, zato što se radi o ovim izrazito teškim krivičnim delima. Povrat je naročito izražen kod krivičnog dela razbojništva. I jesu li to situacije da su oni već napravili nešto što su zašto je suđeno pred osnovnim sudovima? Naravno, ono što je jako bitno da imate u vidu, znači jeste, to je da se oni obično pojavljaju u onoj grupi da ih mi posmatramo gde su već ranije učinili jedno ili više krivičnih dela. I to vam je onaj procenat od 20% višestrukih povratnika koji nisu na ovome grafiku
Željko, ono o kojima smo ranije govorili. Oni su upravo u ovoj grupi. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu.